Zdravo Mima. Zdravo, zdravo. Baš ti ovo je lepo to. Tu imamo put koji ćemo proći kroz šumu i idemo na Kleće brda. Jes. Sada je 12:39. Nije ono problem. Slikam te. Nazovimo kod čovjeka. Olivno vas mora provim kako. Bi za nas ostavljamo. I evo ga naš prevoz. Zalazi se naš drugi banda. I samo Sobić i samo s hudovim dugmi možda pobedime. Festival